doručak. Malo smo izgleda prerasli ovaj prostor, valjda za sledeći bude što manji broj. Šalim se, is there anyone who is speaking English? Šta ima novo? Ne znam koliko inače pratite Hipspace, ali ima ovaj novi sajt, ne znam ko je uspeo i stigu da vidi hipspace.rs. Nova konferencija, pričala sam prošli put, ko je na prošlom doručku? Dobro. HipCon je novi Workdays Belgrade, odnosno ove godine neće biti Workdays Belgrade, ali će biti HipCon. Čemu je fora? Fora je što neće više da imamo tu franšizu, otkazali smo ugovor, te pravimo nešto što će biti prilagođenije za ovo naše tržište. Šta je još zanimljivo sa HipConom jeste da imamo potpuno nezavistan programski komitet, što znači da niko iz Hipspace-a neće odlučivati ko će biti predavač ove godine na HipConu, već će to uraditi stručnjaci koji su prosto iz oblasti tehnologije. Mislim, i mi smo, ali prosto nismo baš toliko verni. Ono što je isto novo jeste taj novi događaj, koji će se desiti 13. marta, zove se 7. čas. Ko želi da svrati, u 6 sati počinje u Parogrodu. To neću da vam sad kvarim, dođite. Ovaj font je nov takođe, napravili smo font koji se zove Hipspace Grotesque, tako da ćemo ga koristiti za sve dalje prezentacije. Šta je staro? Stara je ta naša želja i volja i motivacija da pravimo ovakve događaje za vas i da menjamo ovo što svi mi zovemo tehnološkom scenom. I da, naša misija je zapravo da budemo nešto više od ekipe koje pravi događaje, što znači da vi možete u bilo kom momentu da nam se pridružite ako želite da nam predložite neki projekat, predstavite neku ideju ili tamo slično. I šta je staro? Stari i ti. Ajde sad krenemo od početka. Vesna, Kaća, ja, Jovana, Nino, Dimitrije, koji naravno uvek nešto izvodi, i Igor koji nije ovde prosto u tom svom prirodnom habitatu okružen ženama, ali ovo je najbolja slika koju sam mogla da nađem. Imamo i Žileta i Saleta, Žile snima, evo ga ovde, Sala je vjerojatno na poslu, tako da ovo su aktivni članovi organizacije, to jest oni koji dolaze na događaje, štakaju sve i svašta za vas. Ono što je jako bitno da znate, ako budete bacili pogled na Hipspace sajt, vidjet ćete da smo postavili manifest, odnosno to su neke ideje koje nas vode već godinama, koje smo konačno odlučili da složimo na jednu stranicu. Tako da mi to zapravo zajednica, nismo organizacija, dakle nismo samo ekipa ljudi koja dođe, organizuje ovaj događaj i ode kući i to je to, mi smo nešto mnogo više od toga. Želimo da delimo znanje, odnosno želimo da omogućimo da ovo znanje svima bude dostupno. Želimo da menjamo svest, to radimo već godinama. Želimo da se udružujemo sa ostalim organizacijama, sa ekipom iz regiona, sarađujemo sa puno ljudi širom sveta i naravno bez diskriminacije, vratit ćemo samo na tim, dakle 3 žene, 3 muškarca. Tako da to smo negde, nismo loše. Kako da se uključiš, ako želiš da radiš nešto sa nama, da nam pomogaš pri izvođenju ovih projekata, možda nam pišeš na info@hipspace.rs, možeš da nam se javiš preko društvenih mreža, možemo da pričamo na ovakvim događajima, tako da, eto, to je to ukratko. Sad da se vratimo na doručak, ja sam shvatila da moram napravim prezentaciju onog momenta kad sam krenula da pišem notes za otvaranje, jer neću uspeti sve da ispričam na vreme. Puno hvala Origin Trailu koji je podržao ovaj tehnološki doručak. Njih ćete čuti kao poslednje prezentere danas. Domaće kiflice i Nescafe su već standardna ekipa, na to ste navikli. I Serbian Tech se otvorio za tortu, ali to ćete saznati malo. I ajde da pređemo konačno na govornike. Sportifico, Filter App, Danilo tu? Nije, dobro, možda neće imati Danilo danas. Pirate Art Belgrade i na kraju Origin Trail, kao što rekao. Pa, možemo da počnemo. I vidimo se 13. marta u Parogu, treba se zaboraviti. Zdravo svima, dobar dan, kako kome. Moje ime je Ruža i dolazim iz Sportifika, društvene mreže za perspektivni sportski trener. Meni neće biti problem da se delim, s obzirom da sam bila fudbalski sudija, pa ako je moglo 22 muškarca da sluša jednu ženu, moći ćete i svi ovdje. I daći crvene kartone. Ne, bez toga danas, samo fair play. Dakle, ono što smo primetili kada je u pitanju sportska industrija, kada je u pitanju veliki broj sportista koji nisu profesionalci, a koji teže ka tome da jednog dana postanu, jeste da imaju problem da se predstave, da imaju problem da zavise od kontakata
menadžera, agenata, skauta i toga da ih neko vidi i eventualno prepoznaš. Dakle, nemaju mogućnosti da naprave svoj CV kao što to ima bilo prilike da uradi bilo ko od nas i bilo koji profesionalac u bilo čemu drugom što to nije sport. I ono što je takođe problem jeste što ukoliko nisu deo nekog velikog kluba u ovom trenutku, već su na početku svoje karijere, jako je teško da dođu do promocije, podrške i neke dodatne medijske pažnje koja je potrebna jednom sportisti da bi se za njegov rezultat čuo. Mi mislimo da smo pronašli recept kako da to promenimo i kako da u trenutku kada za sve postoji jedna dominantna društvena mreža i globalna društvena mreža, kako da to isto uradimo u sportu kroz aplikaciju Sportifico i društvenu mrežu koja je naravno dostupna kako na webu, tako i na svim platformama na mobilnim telefonima. A sad ćete vidjeti i zašto. Dakle, na ovoj slici ovde se nalazi jedan klinac od 12 godina koji je danas naš kapiten i moj šef. Razlog zašto nosim doručak ovde je baš takav, što u sportu se kapitenska traka nosi na ruci. Ono što je jako bitno da kažem jeste da je Miloš bio klinac od 12 godina koji je imao ideju koja je danas pretvorena u biznis. On nije imao mogućnost da bude zapažen, njegov rezultat, on je bio jako perspektivan golman, verovali da ne, pametan golman, imamo i to. Dakle, bio je jako perspektivan, ali desilo se to da nije imao priliku da bude primećen. I on je rekao da to želi da promeni jednog dana kada odraste i kada bude bio spreman za to i on je to i uradio. A ova slika je specifična zato što preko 10 godina se bavio sportom i nije imao ni jedan dokaz iz svoje sportske karijere. Nije imao ništa što je ostalo iza njega i što može da dokaže da se on bavio sportom. I onda smo mi došli do toga. Kako kao fudbaler, zašto pričamo samo o fudbalu, jer za početak na Sportifiku se nalazi fudbal, ali imamo tendenciju da se proširimo i na ostale sportove, kako da se promoveše kroz svoj CV. Dakle, na ovom snimku sada kratko možete da pratite, vidimo javni CV jedno od najaktivnijih korisnica sa Sportifico mreže, gde ona može da se predstavi. Zašto kažem javni CV? Zato što je Sportifico dostupan samo za aktivne sportiste i trenere. Dakle, pravimo zdravo sportsko okruženje, gde ono što oni dele međusobno je samo za njih. Dok ono što je za širu javnost, dostupno je preko CV-a koji oni potom kasnije mogu da dele svim svojim kontaktima i da prosto predstave svoj učinak sa mreže. Nećemo gledati ceo video jer nemamo toliko vremena, ali svi koji žele mogu to da pogledaju sami. Kao fudbaler, kako do promocije? Dakle, vidjeli smo kako se pravi jedan sportski CV, a potom kako taj CV možemo da promovišemo. Za početak mi, osim što smo društvena mreža, smo i mediji koji se bavi sportom i stručnog ugla i promoviše svoje korisnike, odnosno njihov učinak na mreži. Zamislite kada bi konkretno LinkedIn se bavio promocijom vašeg rezultata koji vi postavljate iz profesionalnog života. Koliko bi to dodatno pojačalo da se pojačalo vidljivost vašu i vaš rezultat i da se, da tako kažem, nešto čuje mnogo dalje od onog što je bitno da vidi jedan poslodavac ili HR. Dakle, kroz ovaj infofeed vidimo priču o Marku Pavlovskom, kapitenu omladinske reprezentacije koja je osvojila evropsko prvenstvo i na taj način smo pokazali kako može da se promoviše aktivnost korisnika. Tu je takođe primer devojke čiji smo CV videli. Zatim, ono što hoćemo da istaknemo jeste da su priče Sportifico članova pregledane više od 5 miliona puta, što za jednog sportistu amatera mnogo znači. Takođe, UEFA je akreditovan od strane UEFA, FIFA i FIBE, što dodatno daje na značaju i na kredibilitetu nas kao medija. Dok takmičenje za Sportifico tim sezone koje smo radili po ugledu takmičenja koje pravi UEFA na kraju sezone Lige šampiona je dovelo do toga da naši korisnici zasluže preko 40.000 aplauza. Aplauz je jedinstvena funkcionalnost koja se nalazi na našoj mreži koju može bilo ko gleda CV da nekom od korisnika. Koliko je aplauz bitan možemo da čujemo i kroz priču našeg jednog od narednih predavača koji je, pretpostavljam, svoje zlato na svetskom kupu osvojio uz, da tako kažem, toliko aplauza koje je dobio na Adi Ciganliji, ali ono što je mnogo bitno jeste što smo mi aplauz digitalizovali i preneli smo podršku na, da tako kažemo, na internet. I za kraj, samo kratko, ćete vidjeti jedan video koji govori o tome koliko je podrška koju su
dobili naši korisnici bila značajna. Tanasković je poziv za reprezentaciju dobila na osnovu promocije koju je sama gradila kroz Sportifiku. Dakle, selektor je dobio priliku da čuje za nju i otišao je da je pogleda, s obzirom da u tom trenutku nije igrala u Superligi i nije imao priliku da je vidi. Sportifiku se koristi u više od 50 zemalja, ali smo trenutno najviše dostupni u samom regionu. Samo ću da se vratim za kraj na sliku sa početka i onog dečaka koji je imao san i cilj, koji se pretvorio u jednu aplikaciju koja je pomogla mnogim klincima na način na koji niko nije imao mogućnost i priliku da pomogne njemu. Uskoro ogromne novosti, pratite nas, dostupni smo svuda i raspoloženi i za saradnju, i za druženje, i da delimo ideje i da vi nama pomognete da mi budemo bolji i postanemo dominantna društvena mreža u sportu. Hvala puno. Analogni aplauz. Izvalite. Dva pitanja. Može. Dva pitanja, dobro jutro. Dobro jutro. Prvo je, video sam UEFA i tako dalje, a ne vidimo domaćih životinja da imate jedan logotip, prvo pitanje. Dobro. A drugo je, vidim tamo Sportifico pa malo R, ako možete nešto o tome. Naravno. Dakle, prvo što se tiče, ne bih tako nazvala domaćih institucija, mi sarađujemo sa Fudbalskim savezom Srbije i sarađujemo sa svim relevantnim institucijama ne samo iz Srbije, nego generalno iz svih zemalja, dakle dolaze naši korisnici, ali smo istakli UEFA-u, FIFA-u i FIBA-u zbog medijskog segmenta, jer smo akreditovani kao relevantan sportski medij koji se bave sportom koji je njima bitan, dakle fudbal odnosno košarka, što je mnogo bitno jer ukoliko niste akreditovani, relevantnost u sportu vaša, da tako kažem, ne postoji. A što se tiče onog malog R, osim toga što se zovem Ruža, pa je fora da stoji pored, to je zato što je Sportifico naša, da tako kažemo, idejna tvorevina i vrlo zaštićena i ne postoji mogućnost da nas neko kidnapuje. Od prvog dana, od kada je Miloš pokrenuo celu ovu priču, naš kapitan, on se pobrinuo da sve potencijalne neprilike koje bi mogle da se dese, posebno kada je u pitanju krađe ideje i korišćenje nečeg sličnog, se ne dese. Znači i pametan. Vrlo pametan. Verujte, to je još jedan dokaz. Iako je golman, jako je pametan. Nije ograničen kao što ste. Tako je, nije ograničen kao što ste. Imam jedno pitanje. Evo, Igor. Koliko sam vidio sa ovih prezentacija, dosta su ovi CV orijentisani na futbol i posle tamo FIBA za basket i tako dalje. Koliko je otvorena platforma za druge sportove kao što su neki ovi individualni sportovi, na primjer sportsko penje, koje je totalno različito od... Tako je. Dakle, Sportifico, naša parola je Connecting Sport i naša parola je It's about athlete. Time hoćemo da pokažemo da ne razdvajamo sportove i da ne razdvajamo, da nam je prosto pojedinačni sportovi su nam bitni kao ekipni. Međutim, vi svi jako dobro znate da od nečeg mora da se krene, da na nečem mora da se testira. Fudbal kao sport je najteži za bilo šta raditi u fudbalu zato što je specifična ciljna grupa, zato što je najveći sport i zato što ima najviše tih bolesti koje treba prevazići da bi se to posle jako dobro odrazilo na ostale sportove. Mi smo dugo uvećali da li da imamo više sportova po svaku cenu ili da idemo jedan po jedan, ali da se svakom posvetimo kvalitetu. Odlučili smo se za ovu drugu opciju, iako će to usporiti i naš rast i naš razvoj, ali bolje da kada stignemo tamo gde smo krenuli, mi budemo pobednici Lige šampiona, a ne da samo igramo Superligu. To je neka naša parola u cijeloj ovoj priči.
Da li to znači će biti sportova? Naravno, apsolutno, bit će i individualnih sportova, bit će i ostalih sportova, ali kroz medijski segment mi se bavimo svim drugim sportovima. Naš cilj medijskog segmenta jeste da sve priče koje imamo budu u službi naših korisnika, da mogu nešto da nauče iz toga. Naprimjer, kada je u pitanju, evo daću sad, najsvežije je bila Liga Evrope i učešće naših klubova. Mi se nismo bavili time kako je Crvena zvezda posle toliko godina došla do proleća u Evropi, nego smo se bavili time zašto niko se nije bavio temom da trenerski tandem Crvene zvezde, kod god kluba da je radio, on je napravio rezultat. Onda smo mi, zbog naših trenera koji su na mreži, hteli da idemo do toga kako ste vi u svakom klubu gde ste bili pravili rezultat. Između ostalog, mi bismo voljeli da jedna od priča od narednih bude sa Arsenom, zato što njegova sportska priča je motivacija za naše korisnike. I to je neki segment koji radimo i zato idemo i u košarku i u ostale sportove i prosto dajemo prostora i sportskom penjanju da se dokaže i da pruži nešto što može biti važno ostalim sportistima, ali isto hoću da naglasim, mi u okviru aplikacije imamo alatku koja se bavi organizacijom, znači imamo taj teammates gde trener sa jednog mesta može da organizuje sve obaveze unutar tima. To će biti jako dobro i za saveze, i za institucije, i za trenere, koji god sport da je u pitanju, da na jednom mestu može da ima sportsku karijeru svojih, da tako kažemo, sportista i da organizuje sve obaveze sa jednog mesta, da uštedimo vreme i komunikaciju koja je u sportu danas problem. Dobro jutro, ja da se predstavim, ja sam Arsen Arsenović. Samo sa strane. Sa strane. Ne znam da se čujemo. Parakajakaš Srbije, student elektrotehnike, jedan od osnivača start-up kompanije Pirate Art. Posle saobraćajne nesreće 2012. godine izgubio sam desnu nogu, to je tom prilikom i amputirana, tad počinjem da koristim protezu. Pošto proteza sama po sebi nije estetski lepa, tražio sam rešenje kako da je ulepšam, to jest meni nije bio problem sam izgled proteze, ta šipka i sve to, ali prosto sunđer koji smo stavljali štetio je funkciji mog kolena i onda sam ja odustao od toga. Na internetu sam pronašao rešenje mog problema. Video sam da ljudi putem 3D tehnologije prave estetske obloge za proteze. Poznavajući, suočio sam se sa visokim cenama tih kavera, koji su za naše tržište prosto neprihvatljivi, pošto cene se kreću od 1000 do 2000 dolara. Poznavajući tehnologiju izrade koju sam naučio na fakultetu, pokušao sam da napravim svoj jedan model i tako je rođen Ironman. To je prvi 3D model estetske obloge koji je napravljen u Srbiji. Ja sam ga sam i dizajnirao i štampao, tada sam još uvek koristio druge štampače uslužno. Ideja za Pirate Art je nastala tako što smo vidjeli konkurs grada Beograda koji je raspisao za start-up kompanije. Tada sam formirao svoj tim od nekih užih krug prijatelja koji sam tad imao. Prijavili smo se za takmičenje. Na takmičenju moj tim je osvojio 4. mesto, jer istog dana, ja nisam bio sa timom, istog dana sam imao svetski kup na Adi, tad sam osvojio zlatnu medalju, a oni su 4. mesto. Baš je to nam je pomoglo da napravimo, malo se ne vidi ovde, da napravimo još modela, dalo nam vetar u leđa i tada smo dobili kancelariju u Naučno-tehnološkom parku koju sad koristimo. Posle smo se prijavili na još jedno takmičenje, to je Social Impact Award. Predstavio bi moj tim, ovo je Nikola Matić, inače moj najbolji prijatelj, ali to ne mislim da je dobro baš u biznisu. On se bavi 3D printingom, menadžment je njegov i odnosi sa javnošću. Snežana Todorović, ona nam je dizajner, ona nam dizajnira sve od fonta do izgleda obloga i njen je marketing i društvene mreže. I vam žena. Molim? Vam pa žena. Ne. Inače, Snežana je isto osoba sa invaliditetom. Ona je rođena sa kraćom nogom, tako da koristi protezu i tako smo se upoznali i onda smo krenuli sa nekom zajedničkom idejom u sve ovo.
Ovo malo više o takmičenju koje smo posle imali. Social Impact Award takmičenje koje nam je pomoglo, pošto smo imali celokupnu inkubaciju, mi smo bili samo inženjeri koji su imali ideju, nismo puno znali o biznisu i tamo smo najviše naučili kako da svoj biznis usmerimo, gde da napravimo ciljnu grupu, kako da je jasno definišemo. Napravili smo prototip za takmičenje, bili smo među prva 3 pobednika i tada smo dobili od njih naš 3D štampač. Samo da kažem, danas imamo 3 3D štampača, još nije godinu dana prošlo od kada imamo našu kompaniju. Naučno-tehnološki park nam je izašao u susret i pre mjesec dana kupio još 2 štampača. Savjeti za mlade preduzetnike, treba svaki dan raditi na svojoj ideji i na sebi. Sastaviti tim koji će vas pratiti u svemu tome. Imati svoj cilj, naravno, krenuti od malih. Pirate Art posle takmičenja, mislim da se ovo ponavlja. Da, mi sada smo napravili novi biznis za ovu godinu, tako da smo napravili jedan ogroman ugovor kojim ne možemo da postignemo ni sa 3 štampača ne možemo da postignemo obim posla, tako da su non stop upaljeni, rade. Napravili smo ugovor koji nije vezan za našu državu, pošto je naše tržište u Srbiji jako malo. Ovo su jedni od prvih zadovoljnih korisnika, to su žaljani Libije. To su prve maske koje smo prodali van zemlje. I planovi za dalje, za ovu godinu nam je svakako izrada sajta. Ja još uvek nisam hteo da se sajt pusti da bude online, zbog toga što želim da to bude na visokom nivou kako bi mogli preko njega da prodajemo u celom svetu. Izlazak na tržište regiona, za sad imamo u najavi da izađemo na tržište Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Svako kad napravimo sajt, onda ćemo izaći više kroz sajt na svetsko tržište, novi modeli naravno i mobilna aplikacija. Hvala na pažnji. Evo moj mail ako nekom nešto treba. Hvala, Arsene. Pitanja? Imam pitanje. Od kojeg materijala radite proteze? Za sad su to PLA materijali, to su biorazgradivi materijali koji se prave od kukuruznog skroba. Tako da oni uopšte dok se tope ne oslobađaju nikakav miris i skroz su ekološki zdravi i na primjer sve otpadke koje skupljamo tokom štampe, skupljamo ih i posle ćemo da ih recikliramo. Baš nam je ta ekologija vrlo bitna. Koliko je vek trajanja te jedne tako štampane? Vek trajanja može da traje koliko god, mislim da je najveći problem da se fizički ne ošteti. Naprimjer, pošto je plastika sama po sebi, mi dajemo neku garanciju na naš proizvod 6 meseci, ali naravno ne podleže fizičkim oštećenjima, kao i ni telefon i bilo šta što ispadne. Ne znam, imamo korisnika koji je pao pre neki dan pa je slomio to, ali eto, još sad dok smo u početku izlazimo svima u susret pa pravimo nove i tako, čisto zbog reklame. Imali smo ovdje neko pitanje, čini se? Ne? Pitanja? Interesuje me da li ste se povezali sa Međunarodnim paralimpijskim komitetom na tom poslovnom nivou, ne samo na tvom sportskom? Pa, prvo, nismo, na poslovnom nismo ni sa Srpskim paralimpijskim komitetom, ni na sportskom nivou. Da, to je veliki problem, taj paralimpijski sport. Da li mislim na međunarodni? Međunarodni, da, pa svakako nam je cilj za u buduće prvo da našim sportistima sa invaliditetom omogućimo, to jest da im poklonimo estetske obloge. To je dobra ideja, moram to da zapišem, što da ne? Možda posle pomoći. Bilo je ovdje pitanje? Kako ste se odlučili za ime kompanije? Pirate Art, pa zato što je gusar bez noge, ja bez noge, nekako mi je to bilo. Jeste malo Pirate neko kopiranje, a art crtenje. Tako da je to. Još neko pitanje? Evo jedno kratko, samo jesi li raspoložen za kratak intervju na kraju za Sportifiku i Fit? Hvala. Ja sam imam ovdje ženu. Koja je cena proizvoda? Mislim, da li je jeftinije i da li je dostupnije nego ono što prodaje
Da, jeste jeftinije. Ovako, imamo različite cene, zavisnosti od količine i naravno cene za naše tržište su mnogo jeftinije. Kod nas se kreće od 200 do 300 evra. Inače, pričali smo da u svetu koštaju između 1000 i 2000 dolara, ali na primjer na svetskom tržište svakako će biti više cene. Imaćemo više modela koji su, ne znam, anatomski, koji su samo obični i sad zavisnosti da li želi korisnik da bira svoj dizajn ili koristi već postojeći. Još jedno veliko hvala na podršci. Hvala vama što ste nas ugostili, zdravo ljudi. Ovdje se čak super čuje, kada ima neki mikrofon. Evo taj. Evo sam. Da. Super, tu smo. Hvala vam što ste došli, ja sam Brana, CTO Origin Traila, tu su sa mnom i kolege Žare i Alex pozadi koje možete da prepoznate po majicama. I došao sam danas da vam ispričam šta mi to radimo, pa ću da probam, evo, da me čujete okej? Ja sam malo provukao, izvinite, tako da, slobodno me ciljite ako treba nešto da ponovim. Ok, ono što mi radimo nije konkretno možda sumirano u ovom naslovu, ali na neki način ovo u principu jeste posljedica toga što pravimo, ali da krenemo od početka. Na tehnološkom smo doručku, evo jedan dobar doručak, onaj klasičan English breakfast koji u principu se sastoji tako palačinka, jaje, slanina, kobasica, šta reći. I dobro pitanje je odakle se ovo stiže. Ako pogledate recimo, ne znam, jaja, oni imaju neki svoj lanac nabavke ili supply chain koji kreće s neke farme, znači bukvalno neke kokoške, dobijamo cijelim putem kroz neke warehouse i neke kamione i šta god to stigne do nas. Ali isto tako svaki od ovih ostalih sastojaka ovog doručka ima neki svoj supply chain koji je relativno kompleksan, zavisi od toga kakav je proizvod. Šta je ovdje jedna bitna stvar? Nekih 32% proizvođača bukvalno ne mogu da garantuju da su ti sastojci koje oni koriste u njihovim proizvodima, da nisu fraudulent, da nisu potencijalno kvarni ili falsifikovani. To je dosta veliki broj, to je cijela 1/3. Ono što je posljedica svega toga su česti skandali koji ste imali prilike da čujete za konjsko meso, lozanjama ili vrlo slične neke probleme koji se dešavali po Evropi i posebno po Kini. Sve ovo prolazi iz te kompleksnosti supply chaina, zato što je mnogo teško ispratiti informacije o tome šta odakle dolazi, kako je putovalo do tog svog cilja. To dovodi do jedne vrlo nezgodne stvari, a to je informaciona asimetrija, koja u principu predstavlja problem kada gledamo, izvinite što je prezentacija na engleskom, nadam se da je okej, problem kada pričamo o poverenju. Šta znači informaciona asimetrija? Pa ukratko, kada kupac i prodavac ne znaju iste informacije o nekom proizvodu. Recimo, neko od vas kupuje polovni auto i sad, taj ko vam prodaje polovni auto se vrlo često igra sa ovim meračem kilometraža, da ne prešlo 100-200 hiljada, to je sad onako winging it, tako, nije baš tako lako da se proceni. I šta se dešava na tržištu automobila, vrlo često imate problem informacione asimetrije gdje neki auto koji je realno lošiji proda se za više novca, odnosno više vredi i to sve ide na teret kupca. Tako da ova ista pojava se pojavljuje za bilo koji proizvod za koji vam fali informacija. Recimo, konkretno, ovdje možete da vidite jedan od primjera kako smo mi se barali rešavanju toga u domenu hrane. Mislim da će ovako reći. Dakle, ovo je slovenačka mlekara iz Celja, za koju smo napravili aplikaciju, za koju možete da proverite poreklo mleka u njihovom jogurtu, recimo, ili na Amazonu. Tako da, tamo ispred postoje neki jogurti, ako ih niste vidjeli, znači zeleni i sa strane postoji QR kod gde možete da skenirate kod i da skinete našu aplikaciju Izvor koju smo radili za slovenačko tržište, gde možete bukvalno za sve ove jogurte koje jedete tamo da proverite tačno odakle je došlo mleko u tu čašu koju jedete. Ovo smo pravili već davne 2014. godine i umeđu vremenu razvijali ceo proces dalje. I došlo je vrlo dobar odziv kupaca, jer ova mlekara je u stvari uspela da se izdiferencira u odnosu na ostale mlekare koji nisu imali hrabrost, a ni mogućnost da pokažu poreklo
svojih sastojaka u svojim proizvodima. Tako da su oni osvojili razne neke nagrade i merljivo se pokazalo da je porastao consumer trust u njihov brand. Sad ovdje gore piše before blockchain. Desilo se jedno klasično pitanje, a u prilike ovo radilo tako što smo mi na dnevnom nivou skupljali informacije o procesu proizvodnje i same mlekare i stavljali to kod nas na server i onda se sve to pokazivalo kroz naše aplikacije i pluginove direktno kupcu. Ono što je bilo glavno pitanje je kao kako mi možemo kao kupci da verujemo vama, odnosno nama, Origin Trailu, da mi recimo tu slučajno ne menimo neke informacije. Primjer radi desi se neka glupost, odnosno nešto, sazna se da neki proizvod imao neki veliki problem, da je to otišlo na tržište, potencijalno neka velika firma, a u tom trenutku za nas je svaka firma bila velika, jer smo bili starti 3-4 ljudi, mogla je pod pritiskom da nas uslovno natera da promenimo te podatke. Tako da, to je bilo jedno od glavnih pitanja i u principu ono što je tu donelo veliko rešenje jeste upravo decentralizacija, odnosno blockchain. I vrlo ću brzo da objasnim zašto, za one koji ne znaju šta blockchain predstavlja. Čisto jedna mala digresija, kako čuvamo bilo kakve podatke. Danas možete da čuvate informacije na jednom mestu, kao neko centralizovani neki spisak, kao što je na primjer banka, i recimo da imate u tom slučaju situaciju da neko centralno telo beleži recimo katastar, ko šta ima od imovine, i tu se veruje tom nekom ko čuva taj spisak. Znači banka čuva koliko mi imamo na našim računima, kad ja pošaljem, ne znam, tebi neki novac, on meni skine taj prostor i mi verujemo da se to dešava okej. Možda tu ne znamo što banka može da dođe i da doda nekom malo novac. Kažu da to i radi. Ono što je nezgodno jeste da kad se nešto desi sa tim centralnim mestom, recimo izgori, potencijalno izgubite puno informacija i imate nešto zove single point of failure. Suprotna neka logika je da imate decentralizovani spisak, gde svi ovi igrači imaju kopiju spiska. Znači svako ima spisak i nema potrebe da veruje nekom centralnom telu, ne postoji middleman, takozvani. Ono što je tu bitno je da više ne veruješ middlemanu, nego veruješ mehanizmima te mreže koja obezbeđuje da se update-uje spisak između ljudi i ono što je jedna od glavnih posledica što je nama trebalo je da taj ledger is immutable. To znači da je spisak nepromenjiv. Odnosno promenjiv je, ako sam ja jedan od ovih ovdje, ja mogu za sebe da promenim, ali moram da ubedim sve ostale da ga oni promene. Tako da većinski gledano u tom spisku, mnogo je teško, čak teoretski, ali praktično je nemoguće da se to izvede i to je nešto što se dešava na blockchainu. Još jedna korisna stvar je da kad imaš spisak svuda po svetu, pa recimo i na nekom satelitu ili na nekoj Kini, Rusiji, pod vodom, ako rokne neki asteroid ili šta je god, i dalje će da preživi neki spisak. Tako da, u tom smislu gledamo, decentralizacija je nama pomogla da mi rešimo onaj problem malo pre, kako neko možda veruje da ti podaci koji su stigli da ih mi nismo menjali. I onda, ideja je bila, ajde sad imamo ovako jedan sistem gde ćemo od proizvođača, distribucije, sve to nekako da stavimo na blockchain sa svim ovim informacijama koje su bitne za ceo put u proizvodu. Počevši od tih nekih sastojaka za početka do toga, recimo informacijama sa senzora, kako je to putovalo, da li je ispoštovana temperatura koja je trebala konkretno recimo za meso. Na primjer, u Kini se dešava često da distributeri koji voze kamionima meso, oni malo ugase na hlađenje, 2 sata uštede malo gorivo, pa ga upale posle kad stignu tamo i u principu nikom ništa, onda se potencijalno desi da neko se otruje. Tako da vrlo često ima tih nekih problema koje prosto danas ne možete nikako da rešite jer nemate informacije o tome šta je bilo. I onda smo krenuli, ajde da napravimo nešto na Ethereumu, pa smo za sve te fajlove koje smo dobijali na dnevnom nivou probali da stavimo te informacije na blockchain i naravno da došlo do jednog problema, to je da na blockchainu mnogo skupo da se stavljaju informacije. 1 kilobajt je u tom trenutku, sad nisam gledao skoro, koštao nekih $1,200-300 da se storuje, zato što se storuje večno i zato što se storuje na svim onim mašinama po svetu. Pa smo onda skontali, ajde mi da uzmemo nešto što zove hash od tog fajla, fingerprintujemo taj fajl i stavimo na blockchain, taj fingerprint, tako da svako može da uzme fajl od nas i to tako sad trenutno radi sa ovim što možete da probate. Svako može da uzme taj fajl i da proveri da li mi nismo menjali
tako što uporedi hash fajla sa hashom na blockchainu. Međutim, to je samo delimično rešenje, jer mi i dalje čuvamo centralizovano taj fajl kod nas. Tako da smo, šta smo radili dalje? Onda smo shvatili da je najveći problem u stvari u Kini. U Kini ima toliko problema sa lancima nabavke hrane da smo shvatili da kad bismo hteli da pokažemo prednost našeg proizvoda i to šta on može da radi, da moramo da idemo tamo gde je najveći bol. Tako da smo otišli u Kinu i napravili smo partnership sa Yimi Shijian, to je jedna online prodavnica lokalne hrane, gde smo bukvalno sa njima implementirali jednu novu verziju Origin Traila, koja u stvari predstavlja ono što mi pravimo sada. I to je potpuno decentralizovana mreža koja omogućava da vidite sve podatke vezane za lance nabavke bilo kog proizvoda, dakle ne samo hrane više. Tako da možete u svakom trenutku da ih validirate i na blockchainu i da imate decentralizovane podatke. Ono što donosi ta decentralizacija je u suštini flattening mehanizam, što znači da u tom slučaju firme koje šeruju podatke međusobno na jednoj platformi kao što je naša su na neki način u hijerarhijski u istom nivou, dobijemo integritet podataka zato što su nepromenljivi i smanjuje se incentive za koluziju, odnosno da se te firme mogu nekako dogovoriti protiv nekih drugih firmi da nešto rade, pošto ovde imaju vrlo problematičnu situaciju da kad stave nešto gore i to je nepromenljivo, za slučaj da se otkrije da su nešto pogrešno stavili, u velikim su problemu i pred zakonom i pred kupcima, tako da je generalno taj razlog da neko šeruje neke pogrešne podatke zbog nekog drugog vrlo minimizovan. Ok, o čemu se sad tu, šta su tu problemi? Pa glavni problem je kad imaš mnogo tih aktera u lancu, kako skupiš podatke sa svih tih mesta. I ovo je trenutna situacija. Trenutna situacija je da su podaci fragmentirani u suštini silose podataka, da je svaka firma od prirodnog proizvođača pa do nekog procesora koja je recimo mlekara, distribucije, svi oni imaju neke svoje podatke kod sebe, a ono što u principu EU traži jeste da ti znaš kao jedan od ovih učesnika u lancu, da znaš korak nazad i korak napred, od koga si nešto kupio, kome si šta prodao, koliko, tako neke stvari. Tako u principu to je trenutna situacija i zbog toga što svi imaju podatke u silosima, ne postoji jedno mesto gde možete da vidite ceo put nekog proizvoda, koji god to proizvod bio. Druga stvar je, ovo je malo ovako nezgodan slajd, ali druga stvar je što ne postoji decentralizovano rešenje koje je adekvatno za ovo što nama treba. To znači da ne postoji mesto gde možete da čuvate podatke u velike količine podataka za ovakav problem, u smislu podatke o proizvodima u supply chainovima na adekvatnoj decentralizovanoj mreži. Znači imate Ethereum i ostale blockchainove koji su mnogo skupi, postoje file storage decentralizovan kao što je IPFS, Filecoin Storage, koji se bavi fajlovima, nema neke bitne funkcionalnosti koje su nama potrebne, a to su database funkcionalnosti. Na kraju BigChainDB je jedan koji se prilično blizu tu našao nečemu što je nama trebalo, ali smo shvatili da ne može da vrši posao jer i oni imaju dva problema. Jedno je što je to document-based baza, što u principu predstavlja na neki način vrlo sličnu stvar kao što je file storage, a s druge strane je permission, što znači da nije potpuno otvoren sistem. Znači ono što mi pravimo je u stvari sistem za transparentnost i da bi napravili mogućnost da se spajaju podaci, da imamo mnogo podataka sa raznih strana, treba nam prosto mogućnost da tako nešto tehnički sprovedemo i zato smo se mi odlučili ono što ne nude ova prethodna rešenja jeste upravo da se baviš problemom na nivou grafova. Kada smo pravili prvi Origin Trail, mi smo u stvari pravili sve to na nekoj SQL bazi, relacionoj bazi i onda smo shvatili da jednom trenutku mi u stvari simuliramo grafove unutra. I onda je bilo jasno kao da, ok, nama trebaju grafovi. I upravo ovako izgleda jedan najprostiji graf kada nam stignu dve informacije od dva različita proizvoda. O jednom istom proizvodu s dve različite lokacije. Inače to raste mnogo više i ono što je krucijalna stvar je upravo ta konekcija. Ti možeš između dve neke tačke da napraviš vezu i da to ne bude komplikovana operacija. Kako izgleda onda Origin Trail? To što mi pravimo. Origin Trail ima 4 lejera, odnosno 2 centralna lejera koje predstavljaju našu mrežu.
gde ako krenemo od ozgo, pričamo o nekim aplikacijama kao što je ova koja možete da proverite poreklo proizvoda, to je samo jedna od njih, postoje različite druge aplikacije koje možete da pravite na jednom sistemu koji vam nudi sve informacije o nekom proizvodu u nekom supply chainu. Uglavnom te aplikacije pričaju sa mrežom i konkretno pričaju sa network layerom gde kao na Ethereumu možete da kontaktirate jedan nod i da tražite nešto od njega. Takođe možete i da stavljate podatke unutra. Podaci se onda storuju na data layeru koju stvari predstavlja ovo što sam pričao malo pre o decentralizovanu graph bazu i za kraj svi ti podaci dobiju svoj uslovno nepromenljivi fingerprint na blockchain layeru, gde kod nas taj blockchain layer u stvari predstavlja nešto što može da bude bilo koji blockchain koji pruža funkcionalnost da se na njemu čuva taj fingerprint podataka. Zato nismo vezani za jedan, što je dobro, jer za slučaj da u ovom jako mladom svetu blockchaina nešto pođe naopako i mi se vežemo za jedan, a nešto propadne naš proizvod. Tako da u tom smislu imamo to što nama treba blockchaina da bude više blockchaina. Ono što je tu, da, još 2 minuta, okej. Vrlo sam pri kraju blizu, tako da čisto iznesem o čemu se radi. Ono što je glavna stvar je, problem je kad imate tako gomilu podataka sa raznih strana, ta interoperabilnost podataka i takođe validacija. Kako mi validiramo da je neki proizvod autentičan? Pa ako 10 firmi daje podatke o nekom proizvodu i svaka zna jedna za drugu u lancu, ako se te njihove tvrdnje poklapaju, onda je mnogo manje verovatnoća da vi imate da neko u celom tom sistemu vara. Tako da u principu ako sam ja, ne znam, Aleksandri prodao neke proizvode i mi tvrdimo da se to desilo u isto vreme, u istoj količini, na isti određeni način i tako nastavite kroz ceo lanac, dobijete nešto što daje mnogo veću kredibilnost podataka, a ono što naša mreža nudi je upravo taj consensus check gde se vrše te provere na nivou ne samo public podataka, nego i private podataka koje zaključavamo u nečem što se zove zero knowledge mehanizam. I uslovno, evo vrlo brzo da završimo kako to izgleda sa strane mreže. Mreža u stvari čini skup računara gde mi delimo te računare na neke data creatore i data holdere. Data creator je neko ko uslovno ubacuje podatke u mrežu i ti podaci se repliciraju na određeni broj mašina, kod nas konkretno minimalno na 2n+1, gde je n broj DC nodova. Nema vremena ići dalje u to, ali pitajte me slobodno posle ako želite da znate. Ono što je glavna stvar je zašto bi neko bio učesnik mreže, odnosno zašto bi neko svoj kompjuter ubacio kod nas i dao svoju moć kompjutersku da ona radi nešto za mrežu. Upravo je incentiv za to Trace token. Trace token je token koji smo mi lansirali pre nekih 2 meseca. Imali smo ICO, prodali smo jednu veliku količinu tokena i reizovali smo nekih $22,5 miliona da sa tim novcem razvijemo upravo ovu stvar. I taj Trace token je nešto što ako vi sutra želite recimo možete da zarađujete tako što podignete, uslovno instalirate naš nod na vašu mašinu, držite ga online sve vreme i vi ste jedan od ljudi koji storuju podatke o supply chainovima i mogu da vrše ove provere kao što su consensus check i slične stvari. Zato biste dobijali Trace token. Ovo je ukratko naš tim koji do duše već raste, tako da mi smo inače ekipa srpsko-slovenačka, ja sam jedan od suosnivača sa 2 drugara iz Slovenije, Tomažom i Žigom. I imamo ofis u Ljubljani, imamo ofis u Beogradu trenutno, imamo project office u Šangaju i otvaramo ofis u Hong Kongu u narednih mesec dana. Sa strane su naši advisori koji su se priključili projektu iz celog sveta, uglavnom ljudi iz supply chain industrije, sa biznis strane, iz UPS-a, iz GS1-a, globalne organizacije za standarde i razni neki interesantni skup ljudi. Ovo je čisto neke nagrade koje smo dobijali, neki naši partneri, to nije update-ovan slajd, tako da treba da se update-uje. I evo za kraj, mi u principu trenutno širimo naš tim, tako da ako vam ovo zvuči interesantno, ako želite da se bavite ovakvim tehnologijama, dobrodošli ste, javite se. U Beogradu razvijamo celu stvar i pravimo od nule, tako da to će tako i da ostane. Tako da ako god ovako nešto interesuje, tu sam da pričam s vama. Hvala vam ljudi.